se će tražiti da pesma. Šta ćeš da kažeš? Od Ane Nikolić. Šta? Čućeš ako ima. Pa šta? Što, ali bitno? Bitno, ti čisto te bitno. Mala i najbolje mi stoješ ti, Ano. Gucci, šta je mala? Ono, ova mala ne zna šta će kaže da pa ne ne, za mnom se čvede, mala je labilna, nije šala, mala tresne, stane pa krene. Nisam se pesmu čula stovane, mnogo su lepe. Umjesto tebe i slušaj mi čas kako volimo se. Ti kažem nešto, ovo ti je posljednji put da mi tako baciš nešto kad imaš dve godine. To, prvo, to bacakanje, nećeš tako i napolju na ulicu uzmeš da baciš kod cigare i da se skloniš. Ja ću tebi prvo da kažem, posljednji put ikada. Ja tebi kažem, ne, ja ti tebi, meni, ne, ja tebi kažem, da ćeš to ti da mene, bacaš, kad tako? Krenem da te poljubim jednom u 5 sati, da mi kažeš imam karmin, jela nisam sam ti rekla kokice, da imam karmin, ne, kad sam ti pričala imam karmin posljednji rekla put, sad, pa nemoj da sereš. Pričam ti za to, meni te traumetine i gluposti više ne trebaju, ako mi kenjaš kad te ne ljubim, a onda krenem da te poljubim, kažeš mi jela sam kokice. Kao prvo, poljubio sam me 16 puta preko karmina večeras i u kući sve nisam ti reč rekla. Laž, prva. Druga stvar, sad si mi prišao, poljubio si me, jel si me poljubio ja tebe, prvo? Ovako si uradila i krenuo sam lepo te poljubim i onda ovako, si krenuo i ja sam ti rekla, puna su mi usta kokica. Nisu bila puna usta kokica. Brate, jela kokice, sad izašla ispred, nemoj da lupaš gluposti. Ne mogu, jela sam kokice. Puna su mi, rekla sam ti kokice su mi usta, nemoj da lažeš. Ne, nisi, rekla si jela sam kokice, nisu tad završili smo, oprali smo ruke, znaš kad smo jeli kokice. Jeli izašli na cigaru odmah, šta pričaš? Pre 20 minuta. Kojih 20 minuta? Samo što smo pojeli, izašli ispred, zapalimo cigaretu. Mirna, upravo si za sve. Znači, nemoj da mi prilaziš kad su mi puno usta nakon jela. Ja se ne ljubim kad jedem. Prva stvar, nisu ti bila puna usta, to par broja. Jesu kokica, ti kad jedeš kokice da mi pustim, a 500 onih gluposti. Pili smo i guaranu i sve, Mirna, neću se raspravljamo. Pio si ti guaranu. Ne, i ti si pila guaranu. Ne, ti si pio guaranu. Mirna. Teo sam da te poljubim jednom. Ne ljubim se, nemoj ti jednom, poljubio si me 15 puta. Ne, teo sam malo pre jednom da te poljubim, posle toga nisam te satima uopšte, te nisam poljubio. Ne, poljubio me jesi. Lepo slušamo pesmu i došao mi da te poljubim. Poljubio me jesi, nemoj da lažiš. I uzvratila sam. Uvek si, ti toliko lažeš i toliko petneš i vrtiš. Ne, ja ne znam šta se pravda. Ma šta bre da se raspravim to. Sve postoji, šta se desilo. Pa sve postoji, unazad ti išao. Mi usta ni jedne sekunde. Dobro, ja ti to ti garantujem da nisi rekla. Rekla si, da... ne mogu, jela sam kokice. To si rekla. Pa ne mogu, što sam jela kao pre sat vremena, pa sam jela pa da mi svari želudac. Upravo si ti skroz. Upravo si ti skroz. Uzdok ovo baci u paljač. Što glumiš budalo s tim upaljačem i cigaram. Naravno da ću bacim upaljač iz ruke koji će mi kurac i upaljač i cigare. Aj baci sad. Iznervirao sam se od sekundi i ne mogu poljubiti moju devojku, nego čekam. Kako ne možeš da si me poljubio? Čekam još 3 sata da te ljubim. A što lažeš kad si me ljubio? Daj bre, šta sam ja, kao mali Neša, treba da čekam. Ne čekam nikog, ništa. Pa nemoj ni da čekam. Ma ne čekam nikog, veruj mi, ne čekam. Školiko me zabole više kurac da čekam, iskreno ti kažem. Pa nemoj da čekam. Mi se ljubimo da ljubim, neću više me odgurniš ni jednom u životu. Evo, ja se ne ljubim kad su mi puna usta. To ti garantujem, nisu ti bila puna usta, nemoj da lažeš. Jesu. Opet se svađaš. Ne, nemoj da lažeš. Ne, ne, ja lažem. Nemoj da lažeš jer nisu, malo pre smo jeli, izašli smo na cigaru. Posebno. Odmah nakon jela. Mirna, nisu ti bila puna usta, nisi žvakala. Da si žvakala, ne bi ti prišao te poljubim. Mirna, nemoj da lažeš, bre. Pa ako si ti sa žvakom, ne znači sam i ja. Nisi žvakala, Mirna. Znaš kad smo završili s kokicama, bacili kesu. Ma dobro ti meni pričaj, blejali ja sad šankom, hoću kažu slušali da... pesmu. Ne, nismo blejali za šankom. Za banalnu stvar lažeš. Ti non stop imaš potrebu, ali to si ti. Ne, to si ti. Ne, to si ti, lažeš. Liko ju dođe, baci u paljač i cigara. Liko koga guraš, brate, non stop odguraš. Neću, brate, da mi guraš. Ja sam lepo rekao. Ti možeš da lažeš i da petljaš i da pričaš što god. Ja znam i bio sam tu, nisam debil. I sad ti opet praviš kao neku tu...
Da sad kao nešto što ma, se... Ti si u pravu za što sve. Što se odbija? Ne vredi, ti što ćeš uvijek slagati. Evo, sad će ti opet biti devojka te odbacuju zato što ti praviš dramu. Da si me poljubio najnormalnije. I onda ćeš sutra da kažeš, ne, pa nisi mi dala da te poljubim. Ja nego jesam. Si išla unazad. Ja sam te poljubila, prvo nemoj da lažeš. Pa ti lažeš. Ja sam tebe. Pa lažeš. Ne lažeš. Pa kako ne lažeš? A ne lažeš. Pa ti si bre, notorni lažu. Ti lažeš non stop. Što živiš s lažovom? Pa ti imaš potrebu da lažeš. Što živiš s lažovom? Ne nemoj da živiš s lažovom, Bože me sačuva. Zanima me, evo da li ti je to reality pa kad izađeš da ćeš biti okej. Okay, nikad se neću ljubiti napolju kad jedem. Nakon jela dok ne operam zube ili nešto neko... Ko ti rekao da jedeš, ti nisi jela. Neću da se, evo nikad neću da se ljubiš. Prilaziš nakon jela da me ljubiš. Te Carmen te... Na blic možeš da me ljubiš. Francuski poljubac nekad jedem, izvini. Da znaš za ubuduće. Nisu ti bila puna usta. Može, znam da te boli to što si rekao, to sam upućena, zato jer Laki malo nervozan. Nisu ti bila puna usta, devojko, nisu. Ti znaš da su meni puna usta, ti si video moje usta. Zato što smo malo prejeli, znaš posle koliko smo izašli. Odmah nakon jela smo izašli, kad sam obrisala prste izašla. Mijana, molim te, brate, e. Džabe s tobom raspravljati, ti si takva, ti ćeš sve da izvrneš, da lažeš i da petljaš, da ti ispadneš u pravu i to je tako. To si ti smješan razlog, vidi, 2 dinara razlog, verujem. Pa to si ti, pa boli me kara, to si ti. To si ti, a ti si, a ovo si ti. Tako je, naravno. To si ti, a šta je gore? Ma to sam ja. Gore, nikad te ne bi odgurnuo kad kreneš me poljubiš. Nisam ja tebe gurnula, samo sam ti rekla da imam kokice, sam jeli da ne mogu, sad se poljubim na francuskim poljubcem. Wow, koja drama! Nije to drama jebote. Sad, to ti je drama mesecima, ti radiš isto. Kad sam ti rekla za Carmen posljednji put, ajde, ajde seti se, kad sam ti rekla za Carmen? Pa trudim se ni da te ne ljubim kad imaš Carmen. Bravo, sem kad staviš Carmen koji problem. Se ne razmazuje. Pa nemamo problem. Jer, brate, neću sebe dovodim u ove situacije. A evo sad sam jednom krenuo da te poljubim i dovo sam se dobro. I uzvratila sam ti u istu situaciju, nisi. Možda pričaš nekom drugom. Ja ti jesam prvo poljubila, pa si počela. Sve si ti u pravu, evo sve, ja Bože sam najgori, ti si u pravu, sve lažem, izmišljam. Jesi najgori jer bacaš. Što si sad bacio nešto pored mene nikad u životu? Pored da mi bacakaš. Pored tebe, ja sam krenuo napred i bacio. Ništa to da bacaš tebe. Tako kad si sa mnom kao te fore. Ti si te mene fore. Gađala cigarom, pre neki dan ja tebe ne gađam. Ne, ja sam bacila iznad tebe cigaru. Ne, gađala sam, imaš snimak. Ja da ste gađala, ja bih te pogodila, to mora ti bude jasno, gađala sam tela. Ali ja se ne gađam cigarama i kamenjom, to si ti ne predstavljaj se, mnogo lažeš, brate, mnogo si, mnogo lažeš, ti lažeš za banalnu stvar. Jest. Ti lažeš, za krupne stvari koliko tek lagunjaš, ti si to, brate. Jest. Jesi, jesi, bre. Ne znam kako si uspela prevariš sve ljude. Mene ne. Se raspravljamo prazno, kad ćeš ti uvek tvoje. Da izvrneš sve. Pa neću pričam šta ti misliš nego šta ja mislim. Ma, ti si u pravu. Naravno. U pravu si uvek. Budi tu. Još te odvratno ovo. Ne mogu da igram, kako igram.